Ako možeš da mi kažeš kako funkcioniše ta saradnja i sve ovo vreme i koliko dugo traje? Pa evo, tu smo kod Zokija od zime. Imali smo lepu zimsku sezonu, imamo lep balon. To je Iako je zima bila, boga mi, jaka, da. Pa bilo je jako, ali je lepo, toplo, Da, da, čisto, da. tako da smo tu. Ostali smo sad i proleće, leto. Zoki na jednom terenu, ja na drugom terenu. Viđamo se, radimo non stop zajedno. Ovi klinci mali rastu tu zajedno. I evo, sad smo odlučili da napravimo jedan zajednički turnir. Aha, to je prvi turnir, aha. Ovo je prvi mali običan turnir, ne mora baš svaki turnir da bude Znači, spektakularan, za ne mora decu, da da, baš taj bude čelik, nešto da. napadno i veliko, već je to samo priča gde onako deca malo igraju, malo opušteno, u nekom poznatom ambijentu, rade ono što su trenirali, upoznaju, druže se i tako. Aha, hvala. Zorane, kako se tebe čini ta saradnja? Evo šta da Ma, kažem. prolepšala sam mu. Šta da kažem, stvarno, evo, saradnja, stvarno, dobro sarađujem Vilma i ja. S obzirom da su tu deca u dečijem svetu tenisa Da, uglavnom tu do da, 10 do godina, 10 godina, jeste, a u jeste. Vajstaru su deca do 12 i 14, pa kako Jeste, to ima i to. sve, da li Pa prija evo, tako sve? komponujemo sve to da jednostavno funkcioniše, pravimo neki plan, program, jednostavno da svi mogu da treniraju i da polako prave neke velike rezultate. Da, i onda klub ima kompletnu ponudu, Komplet, zapravo od, ne znam, jest. 7 Znači, zajedno. kompletnu ponudu imamo, evo, znači bukvalno od 5 godina, tako vemo, Pa da. 5 godina pa nadalje. Znamo da deca i dečeg sveta tenisa postižu i lepe rezultate, lepo se zabavljaju ovde, Jeste, naravno, jeste. i Vajec Tara, o čemu ćemo malo i kasnije da pričamo. Aha, je li u planu još neke ovakve Pa radit turnire? ćemo, ove turnire ćemo raditi možda i jednom mesečno. Ponekad pozovemo naše drugare iz drugih klubova, to nam nije problem, ali je ovo interesantno, sad ovde igraju danas 17 dece, to je baš onako fina i lepa, Da, za beogradski nivo je to, da, malte lep ne broj prosječno. dečica koje raste tu zajedno jedno pored druge, napreduju, uče, igraju između sebe, tako da je to Da, sve bude tu i super. nekih nagradica, vidim i Pa tako, to diplomica, malo, da bude da. lepo deci. Ima svega, ima Super, svega, super. tako da, Eto. jednostavno, Odlično. deca važno da se druže i da napreduju. Da, ovo je bilo malo i vreme, nije dozvolilo, valjda će malo i Da, leto i jesen jednostavno biti tako, malo bolje jesu. nego proleće. Boga mi, ova zima nam nije baš, ova zima, Proleće. Proleće u stvari nije ga ni bilo, da. ovo proleće Proleće, je da. zima, Pamtićemo. pa kiše, pa sunce, pa komarci, ali to je tako, mislim, kad si na otvorenom, to je, Da. zavisiš od prirode i nema to šta. Evo, vidim i roditelji pomažu, znači vi Kompletna funkcionišete saradnja. kao porodica. Pa, Kompletna saradnja. Zorane, evo sada samo da popričamo o rezultatima. Deca iz Vajstara stvarno su odlični rezultati i na pojedinačnom i na ekipnom nivou. Pa evo da krenemo možda od najnovijeg uspeha vaše takmičarke Teodore Milić, koja je osvojila treće mesto na državnom prvenstvu do 14 godina sada u Partizan. Kako ste zadovoljni njihovim učinkom ovog I proleća? da vam kažem, ja sam prezadovoljan njihovim rezultatima i bilo je van očekivanja. Stvarno sam, znači, zadovoljan i sa Teodorinim rezultatima, i sa Tarinim rezultatima, sa Kristinijim rezultatima, i sa Majnim Da, rezultatima. Maja je osvojila Osvojila prvenstvo B Beograda prvenstvo za Beograda, 14. da, tako da jednostavno, Kristina stvarno, se vraća vraća takođe. se u priču, bila je povređena, tako da jednostavno, stvarno, Tara takođe je osvojila Tošin memorijal prve kategorije. Da, Tara je napravila dosta dobar, veliki Još. rezultat, osvojila prvu kategoriju, sad je vicešampion u dublu, Da. dobro i da igraju ete, znači stvarno, Ovde se rezultati su stvarno lepo radi. Sad, bar. sticajem okolnosti, nisam ja došao malo ranije zbog ovog i vremena, sve biće Sticajem valjda okolnosti, prilike uskoro da pričamo. koliko smo mogli, radili smo od ovih vremenskih, znači, nepogoda koje su nas zadesile, kiše i tako Da, dalje. tereni su, stvarno znam da su dobri, Tereni drenaža su, da, dobra. dobre su, da kažemo, trudimo se da jednostavno omogućimo da treniraju što više. Tako da, eto, to je sad neki Napravili smo neki dobar rezultat. A na ekipnom nivou Na kako je ekipnom više nivou proteklo? prošli smo, znači, jednostavno na saveznom turniru, To je do 14 do 14 godina. godina, Jer to i da. devojčice i To su dečaci? devojčice, dečaci su isto igrali, prvi put su izašli do 14 godina, stvarno su i dobro su odigrali. Nažalost, na zvezdu smo prvo A njih kolo, ima jedno tako 8, da ja jednostavno, i dobri su da, tako da dobro su odigrali, sa devojka sam zadovoljan, stvarno isto, ostvarili su rezultat, ono što smo se dogovorili,
sad očekujemo da na saveznom nivou budemo i prvaci Srbije. Znači to su ambicije. To su ambicije, budemo prvaci Srbije. Svaka čast. Ali to, ove, sve, to sve ne bi postigli da nisu tu pored mene moj sin Nemanja Mitić, Stakić Luka i Rasko Ristić. Oni su tu treneri s kojima rade ta deca i eto, to je evo, u njihovom odsustvu jeste zadovoljni kako oni sad stiču? U njihovom odsustvu ja samo ne smem previše da ih hvalim, da jednostavno ne bi, ali ma da vidim ja da oni prate i prate, da su sa njima prate i stvarno i ja sam prezadovoljan, meni samo ostaje da vodim klub i da polako podižemo taj nivo. Evo sad imamo i ovu malu dečicu, sitnu dečicu od 10 godina, znači crveni i narandžasti nivo i zeleni nivo polako i 12 i 14. Da, s obzirom da je klub i mladi, da... Tako da evo, ovo je treća sezona kako radi klub ovde na novoj lokaciji, polako evo dižemo se, stvaramo polako. Malo po malo još ćemo snimati. Ide malo po malo, bit će svega i polako da evo dižemo to sve na noge. I nadamo se da vrlo brzo postižemo im jako velike, neke veće rezultate. Dobro, i ovo nisu mali, ali eto. Ja sam prezadovoljan sa njihovim rezultatima i mogu samo da dam pohvalu. Pogotovo igračicama i igračima do 14 godina. Znači stvarno su napravili velike rezultate. Eto, nadam se da ćemo sledećih dana i snimiti sa njima, naravno, i razgovor i trening. Biće prilike ovo i vreme i tih važnih turnira. Trenutno smo ih malo pustili da odmaraju, jednostavno, inače, da malo se vrate u ritam. Tu su bili malo i prijemni za upis u školu i sve to je bilo osetljivo, sve to, znate, to je jednostavno... A to su dobra deca, da, i u školi. To su dobra deca i u školi i svuda, tako da samo mogu da dam njima i mladim trenerima, samo da dam podršku i da im želim velike uspehe. Svaka čast, hvala vam.